Kad spavamo mi nismo sami i mesec je u pidžami, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu. Kuca vam priča. Jao, lipi moji, danas vam zaista moram ispričati jednu nestašnu priču. Nestašnu? Pa zato što se radi o jednom nestašnom dečačiću. Dobro me slušajte i molim vas da nikom ne odate tajnu o kojem se to dečaku radi. Molim vas. Miki u salonu nameštaja. Tako se zove ova priča. Naš Miki je, kao što sam već rekla, jedan pravi mali nemirko. Povazdan jurca po kući i po bašti. Ali jednoga dana njegova ga majka pošalje da provede nekoliko dana kod svoje drage bake u gradu. Zamisli, Miki, reče mu baka kada je naravno stigao u grad, juče sam polomila svoju omiljenu stolicu. Danas moramo da svratimo do salona nameštaja i moramo da kupimo novu stolicu. Kako će baka bez stolice? I tako su oni stigli u salon nameštaja. A salon nameštaja je izgledao prilično elegantno. Nalazile su se tu i stolice, i kreveti, i dečiji krevetići, i ormani, naravno, za svačiji ukus. I naš Miki pomisli, sjajno, vidi koliko fotelja i koliko kreveta po kojima mogu sasvim slobodno da skačem. Za tren oka nestašni Miki se popeo na jedan dvosed i počeo da skače urlajući od zadovoljstva. Da li možete da poverujete u tu priču? Ja, nažalost, mogu. Siđi odatle, povikala je baka. Molim te, kako se to ponašaš? Nemoj tako, dragi moj unuče. I tada, deco, naiđe prodavac koji se onako prilično kiselo smejao, gledajući kako se Miki penje po gomili novih tepiha. Odmah da si sišao odatle, ljutito će baka, pa pokuša da se upusti u razgovor sa prodavcem i naravno da obavi posao zbog kojeg je došla. A došla je da kupi novu stolicu. Ali ne lezi vraže. Bako, nađi me, gde li sam, bako? Stalno se čulo iz različitih uglova prodavnice. Jednom je glas dopirao iz ormara. Izađi napolje, ljutila se baka. Dete moje, pa smiri se malo. Treba da izaberem stolicu. I ubrzo je baka našla lepu i udobnu stolicu sa šarenom cvetnom šarom. Eto, reče baka, sad najzad možemo da pođemo kući. Ali desilo se nešto neobično. Mikija nigde nije bilo. Gde li je Miki? Gde je to nestao njen unuk? Jaoj, pa šta da radim? Dečak je jednostavno nestao. Uplašila se baka. Pretražili su, deco, ceo celcati salon nameštaja, ali od Mikija ni traga ni glasa. Kao da je u zemlju propao. Baka se sad već ozbiljno zabrinula. A šta se to događa? Povika iznenada prodavac, ugledavši kako se ispred izloga salona nameštaja skuplja radoznali svet. Zbog čega se sve to dešava? Pa šta li je to sad? A deco, kroz izlog, među izloženim nameštajem, na jednom krevetu ležao je naš nestašni Miki i čvrsto spavao.
Zamislite kako je bilo interesantno ljudima koji su prolazili pored izloga vidjeti kako u jednom lepom krevetiću spava dečak. I svi su zastajali i gledali tu sliku. Baš je to bilo zanimljivo. Svima je bilo zanimljivo, osim naravno prodavcu i baki koja se dotle prilično nasekirala zbog Mikija. Kad su ga probudili, baka mu je rekla: mangupe mali, i od olakšanja se deco nasmejala, a prodavac je od olakšanja uzdahnuo i lepo ih ispratio, nadajući se da će bakina stolica što duže izdržati ili bar da neće sledeći put povesti sa sobom Mikija. Baš nas je nasmejao Miki, ali deco, molim vas lepo, kad vas povedu u kupovinu, molim vas, nemojte biti tako nemirni. Nemojte sekirati ni bake, ni mame, jer može da se desi nešto sasvim drugačije nego što se desilo Mikiju. A uostalom, spava se u svom krevetiću, a ne u prodavnici nameštaja. Zato sada laku noć i lepo spavajte, a sanjajte recimo kako kupujete brdo novih igračaka. Ćao! Kad spavamo, mi nismo sami i mesec je u pidžami. Laku noć, deco, svima, vidimo se u snovima. Laku noć, deco, svima, vidimo se